lepo ovo što je ćirilica. Mhm. Jel mislite da je na dobro mesto ili da bi trebalo negde drugde? Pa na dobro mesto, vidno je. Da, vidno je sa obe strane kad se ide. Mhm. Malo se zaklanja rupa, ali nema veze. Ulaz iz Vrasotince u grad. Mm-hmm. Ako ste bili tamo, pogledajte kakva je kocka iskopana. Ulaz u grad i izraz, bilo sa koje strane se gleda, a ovde se baci u pare. Evo moje mišljenje. Odlično je, ali je na pogrešnom mestu. Gde mislite da bi trebalo da bude? Negde više treba da stoji. Mm-hmm. I na ulazu u grad. Na ulazu, znači gore, dole sa severne i tamo s one strane.